Dobrovoljno davanje krvi poboljšava cirkulaciju i rad srca i koštana srž davaoca se stimuliše da proizvodi nove krvne ćelije. Potencijalni davalac mora da prođe lekarski pregled da bi se utvrdilo zdravstveno stanje i krvna slika, ali još niz analiza. Dobit je obostrana. Za ljude kojima je najdragocenija tečnost potrebna, ali i za davaoce, a Staropazovčani uvek u velikom broju darivaju krv. Izuzetno zbog ljudi, zato što je zdravo i krvnu grupu imam dobro. AB pozitivnu, što je, kako da se kaže, dobra. Do sad sam dala 6 puta, a razlog zbog kog sam dala krv jeste to što sam vrlo retka krvna grupa, bar su mi tako doktori rekli i mislim da je to lep način da nekome pomognem. Ja sam dao 23 puta do sada, ovo mi je 23. put. Osjećam se da tako pomognem nekom i to je neprocjenjivo. Redovna julska akcija u Staroj Pazovi je bila zadovoljavajuća s obzirom na to da su u toku godišnji odmori, a u opštinskom Crvenom krstu kažu da uspešnosti doprinosi dugogodišnje i kontinuirano organizovanje. Jer je to jako važno da kontinuirano stiže krv ili za one kojima je potrebna. Jeste da je potreba veća leti i da negde generalno jeste manje ljudi daju krv, ali što se naše sredine tiče to i nije baš tako, mi smo znači konstantni. I u slučaju hitnosti građani mogu uvek da se obrate u Crveni krst koji u saradnji sa institutom obezbedi potrebne količine krvi. Ima raznih vrsta davanja krvi kada su u pitanju neke bolesti kao što je leukemija ili nešto slično, kad su potrebni sveži recimo trombociti za kad je leukemija u pitanju, onda imamo naravno našu bazu podataka i kontaktiramo ljude i uvek se to reši. Davanje krvi predstavlja čin dobre volje i građanske solidarnosti.